Mi u H2E verujemo da tehnologija mora da ima smisla, da donosi rezultat odmah. Ako bilo šta od onoga što kažemo nije tačno, vraćamo vam novac. Toliko verujemo u ono što radimo. H2E je jedina patentirana evropska tehnologija za dekarbonizaciju motora. Patent obuhvata konstrukciju elektrolizera i sam postupak proizvodnje gasa kojim se tretira motor. To znači da gas koji izlazi iz ove mašine nije posledica slučajnosti. To je precizno kontrolisan proces koji se prilagođava svakoj vrsti motora. Dizel, benzin, gas, bez obzira na primenu, automobil, kamion, brod ili je za neku drugu industrijsku primenu. Zato naši rezultati nisu sreća, oni su ponovljivi. Ova mašina uvek radi isto. Danas, sutra, za godinu dana i za 10 godina. Ono što gledate nije kutija. To je elektrolizer, srce H2E tehnologije. Sve što vidite s polja, brušan inoks od 3 mm, 14 brazona su konstrukcija mašine. Unutar sklopa elektrolizera je od 36 do 100 redno vezanih ćelija sa integrisanim rezervoarom elektrolita i bablerom. Svaka ćelija ima svoje rebra za ravnomerno hlađenje. Ventilatori velikim protokom izvlače vazduh prema dole i hlade ravnomerno svaku ćeliju. Ne uvlače prašinu, ne prave preveliku buku i to rešenje godinama radi besprekorno. Zamislite, 100 ćelija, 250 komponenti, sve zadiktovano, sve se testira pod pritiskom i kasnije radi bez pritiska. I tako 10 godina bez greške. To je ono što zovemo H2E standardom. Pre nego što smo počeli da razvijamo mašinu, testirali smo više od 200 konstrukcija elektrolizera, a zatim uložili preko 30.000 inženjerskih sati u istraživanje i razvoj mašina. Napravili smo namensku elektroniku, firmware, napajanje, sistem hlađenja, sve iz početka. Sve komponente su namenski razvijene i proizvode se specijalno za H2E. Ovo nije projekat, ovo je životno delo naših inženjera. Zato mašina izgleda ovako. Zato može da radi danima, bez pauze i da izdrži i više nego što bi trebalo. Većina drugih mašina izgleda slično, ali nema ono što je najvažnije – ponovljivost i stabilnost gasa. One rade drugačije ujutro i uveče. Rade različito kada se ugreju, kada se promeni nivo tečnosti i kada se promeni napon. Naša mašina uvek radi isto, zato što kontrolišemo oblik struje kojim se elektrolizer napaja, bez obzira na ulazne parametre. Napon mreže, koncentraciju elektrolita, temperature mašine ili ambijenta i pritisak u svakoj ćeliji. Zato što smo elektrolizer projektovali kao zatvoren sistem, a elektroniku kao njegov mozak i srce. To je ono što niko drugi nema. H2E mašina je potpuno analogna. Nema ekrane koji pucaju, nema bespotrebne senzore koji odlučuju da li može da radi. Sve se kontroliše putem aplikacije na telefonu ili tabletu. Ako vam se telefon ili tablet pokvare, uzmete drugi, a mašina nastavlja da radi. Zato H2E ne može da zastari. Nema displej koji ćete razbiti i baciti mašinu. Ona je napravljena da traje 10 i više godina. Do danas je obavljeno preko 80.000 tretmana širom sveta. U više od 300 servisa svi su potvrdili. Motor mirnije radi, troši manje goriva i ima bolji odziv. Smanjenje sirove emisije izduvnih gasova, PM čestica, CO, HC i NOx je prosečno od 60 do 90%. I zato sve više servisa i kompanija širom Evrope prelaze na H2E. Ako ne možete da dođete lično, pozovite nas ili zakažite online sastanak.